Ajde, samo 15 sekundi, Salevček, ako imate snage. Samo da vam kažem da je divljenje naše veliko, da smo igrali zajedno sa vama i kapa dole, iskreno poštovanje za ovu borbu i za sve ovo. Pa hvala na svemu, stvarno smo se borimo... Dođi, majstor. Legenda. Stvarno dođi, se dođi. Borimo iz sveg srca, zadnji atom snage, ja se nadam da Piroćanci gledaju. Četiri momka, da kažem, koja nisu iz Pirota, kako se bore za ovaj grad, za ovaj dres. Meni je drago, evo, ostaje nam još ta jedna utakmica, dug je dan, mnogo smo toga prošli, neka pobedi bolje. Sale, imaš i snage, dečko moj. Pa imam. A? Mora. Raške, samo još ovo da konstatujemo zajedno. Ovo je Azerbejdžan. Tako je. To je ekipa koja se išla sa neke planete ovo. Što oni igraju, na koji način igraju, kako se bore, ne znam. Dobro, to su momci koji su ovde na pripremama već sigurno jedno mjesec dana, treniraju u Novom Sadu, rade sa našom reprezentacijom, spremaju se, imaju svoje takmičenje. Vidi se da su napredovali, vidi se da dobro rade, ali nije bitno, nećemo mi o njima. Ne, ali će biti muka velika, pogotovo za njega, ovi centri, ovo je, ali kako sam pitao Gagija, gde je snaga? Snaga je tu, da, i ti si rekao, tako je. Da, tu je snaga, šaljemo ovo odmah. Apsolutno rezultat u finalu, naravno, vi to želite, Challenger, Novi Sad, borili ste se sve vreme, ali ništa neću kažem, pobedit ćemo. Hvala. Ajde, glavu gore.